Evo nas ponovo i pričamo o Radničkom. Naš gost je stigao, Radan Ilić, predsednik fudbalskog kluba Radnički. Hvala što ste ovde. Dobro jutro. Spremate se za još jednu utakmicu i to generalna proba pred početak prvenstva. Fudbalski klub Bokelj iz Kotora. Kakav je protivnik? Protivnik je već igrao sa pre dve nedelje, sa našom Vojvodinom. Bio je predstavnik Crne Gore u Ligi za kvalifikacije za Ligu Evrope. Znači, završio je na četvrtom mestu prvenstvo Crne Gore. Znači, u vrhu izborio plasman sa tog mesta za kvalifikacije za Ligu Evrope i eliminisan od naše Vojvodine. Dakle, protivnik opet po meri. Znači, u vrhu je Crnogorske lige i mislim da će to biti dobra prilika da se na toj utakmici vidi kako su pripreme prošle i kako je tim pripremljen za predstojeću sezonu. Da podsetim da već sledeće subote za 8 dana počinje prvenstvo i da će Radnički na Čairu biti domaćin, možda jednoj od najjačih ekipa u našoj ligi, Čukaričkom iz Beograda, koji je takođe naš predstavnik u Ligi Evrope. I prednost Čukaričkog je u smislu da evo on već 3 utakmice u Ligi Evrope igra. Igraće u sledećeg četvrtka još jednu utakmicu, tako da su takmičarske utakmice već imaju, dok Radnički ima ove prijateljske utakmice gde se pripremamo. Ali mislim da su pripreme prošle dobro. Bili smo na Koponiku 15-16 dana, tamo odigrali takođe 4 utakmice sa respektabilnim protivnicima. Tako da mislim da smo dobro pripremljeni, a ono što je najvažnije, da je tim u odnosu na prošlu sezonu dosta pojačan. Eto, čekamo da čujemo. Koje su to pojačanja? Pa evo, po oceni samog šefa stručnog štaba Milana Rasaca, da je tim, kako je on rekao, skromno za nijansu bolji nego onaj što je bio. Znamo da je Radnički prošle sezoni do poslednje kola i u poslednje kolu se borio da izbori taj plasman za Ligu Evrope. Ako smo sad i nijansu jači, mislim da će Liga Evrope u ovom prvenstvu biti bliža. Prvo što smo uspeli da sačuvamo kostur tima, znači onog tima koji je imao dobre rezultate u prethodnoj sezoni. Naravno, tu je i šef stručnog štaba Milan Rastavac, koji je nastavio, kome je istekao ugovor i produžio ugovor sa Radničkim i nastavio saradnju sa Radničkim, što je veoma značajno. Gotovo cela odbrana je ostala ista. Tako da na tom kostru smo nadogradili sa novim igračima. Vratio nam se Popara iz Sjedinjenih Američkih Država. On je do pre godinu i po dve igrao za Radnički, veoma zapaženu ulogu i bio jedan od najboljih prvotimaca. Saša Stojanović se vratio iz Crvene zvezde takođe. Sećamo se da je do pre 2 godine on nosio igru i ta igra u Radničkom ga je i preporučila da Crvena zvezda iskaže interesovanje za njega. Znači, on je tu. Ovim pripremnim utakmicama moram da kažem da se dobro zaista pokazao. Znači, imamo Arsića koji je došao iz Surdulice, koji će pokušati da zameni Đurička. Đuričkovića koji je napustio Radnički i otišao u Partizan. Arsić je dobar igrač, 7 golova je dao za Surdulicu, levom nogom šutira i slobodne udarce. Znači, na ovim pripremama pokazao da je kao vezni igrač izuzetno dobar igrač. Imamo beka koji možda igra i štopera iz Bačke, je došao Stankovića, koji je pokazao na ovim pripremama isto dobre rezultate. Imamo plejadu niz drugih igrača, mlađih iz Letonije, iz drugih klubova koji su došli, tako da Radnički ovog puta će biti dosta jači. Evo, čekamo da 2 igrača iz Angole dođu, kojima ne znamo da ćemo, jedan je špic centarfor, drugi je iza špica igra, takođe napadača gornjeg veznog, tako da ćemo videti da li će neko od njih zadovoljiti. Kažem, doći će samo na probu da vidimo da li će oni zadovoljiti. Dobro, kad se onako sve sagleda i sabere, kažete, kad kažemo za nijansu bolji, da je to onako ublaženo, mislite da je dosta bolji tim u odnosu na prošlu sezonu? Pa mislim da jeste, s obzirom da smo zadržali kostur tima, ostali smo bez Saše Marjanovića i bez Đuričkovića. Mislim da će golmana dobro zameniti Aleksandra Jovanovića Konovalov. Tako da mislim da sva ova pojačanja koje su došla su ipak i tekako mogu da nadomeste ova 2 igrača u kojoj su u prednjem delu napustili klub.
i u tom kontekstu mislim da će klub biti bolji i mnogo znači taj kontinuitet što se tiče i šefa stručnog štaba i što se tiče igrača, da tim nije pretrpao velike promene, da je tim uigran, da se igrači dosta dobro poznaju. Već se strategija zna i očekuje se. Tako da je to isto velika prednost odnosno na neke druge klubove gde znamo da svakih 6 meseci ili godinu dana više klub ne možete da prepoznate. Nažalost je danas to tako. Dođu potpuno novi igrači, tako dok oni se uigraju jedni sa drugima. I igrači, i treneri, to se sve negde nešto menja. Tako da, evo, Radnički ima dugi kontinuitet, već više od možda par godina je gotovo u identičnom sastavu. Kažem, evo, nama u ugovoru su podužili Radoš Bulatović takođe, i Miloš Petrović i tako dalje. Znači, mnogima i nije istekao ugovor, tako da je to jedan tim koji u ovom nivou takmičenja i sa ovakvim kvalitetom lige koje imamo, trebalo bi, naše ambicije su velike. E, šta su ambicije? Šta je cilj? Znači, ovog puta, da, apsolutno ono što nismo uspeli da ostvarimo u prethodnoj sezoni, kažem, do poslednje kola smo se za to borili, nismo uspeli. Znači, Vojvodina je otišla zaista neopravdano je otišla, jer znamo da je ta pobeda Vojvodine nad Crvenom zvezdom, koju ona ostvarila u Beogradu, ona ostvarila nad trećim timom Crvene zvezde, a da je Crvena zvezda sa Radničkim na toj istom stadionu Rajko Mitić u Beogradu odigrala sa najjačim sastavom. Tako da, jednostavno, nismo bili u ravnopravnom položaju. Ostaje, naravno, to da slika da je Zvezda dala te bodove Vojvodini. Vojvodina je dobila Crvenu zvezdu sa 3-1 na podsjetima, ali to je bio zaista treći sastav Crvene zvezde, ne ni drugi, dok je sa nama igrao najjačim sastavom. Dakle, kažem, bilo je tih stvari da nije bilo takvih nekih dešavanja, mi bi u prethodnom prvenstvu izborili taj plasman. Mislim da je sada ćemo ozbiljnije pristupiti od prvog kola, da ne čekamo kraj kada na kraju ima uvijek tih zakulisnih radnji i svega dešavanja, da skupimo na vreme zalihu bodova i da obezbedimo taj plasman. Taj plasman nam mnogo znači iz mnogo više aspekata i finansijske konsolidacije kluba, ali evo i svedoci smo kada smo napravili taj rezultat u prošloj sezoni da je ogromno interesovanje za Radnički, da smo imali pune utakmice, da je ovde prošlo i da je ovde prošlo mnogo igrača koji su želeli da igraju u Radničkom i sad je Radnički postao veoma zanimljiv, interesantan ekipa za mnoge koji žele da nastave svoju fudbalsku karijeru i trener Milan Rastavac je imao, bio baš na mukama da napravi i selektuje sve te igrače. Imali smo ovde na Čeiru, ono kako se to zove, tri ekipe po 11 igrača, to su novi igrači, 33 igrača koje je on gledao, posmatrao koga će od njih zadržati ili neće, znači govorimo o priliku, znači prošlo kroz Čair sigurno više desetina igrača zainteresovanih i to iz Superlige. Dobro, valjda je napravio dobar izbor. Ali govorimo o plasmanu šta znači. Znači, ako budemo opet napravili takav plasman, išli u Evropu, znači da se ustalimo u tom vrhu, konsolidujemo i financijski i mislim da onda Radnički će ući u tu neku veliku četvorku ukoliko uspemo u ovoj sezoni da vežemo 2 godine za redom taj najbolji rezultat. Dobro, cilj je postavljen, još samo da se do njega dođe. Prva kontrola, prva provera bit će, dakle, u nedelju od 19 sati na Čairu. Tako je. Bokelj iz Kotora je protivnik, a već za 8 dana stiže Čukarički. Tako je, to je važno prvo kolo, prva utakmica. Čukarički, da kažem i podsjetim da je ekipa koja već godinama igra u vrhu, je igra Ligu Evrope, kvalifikaciju za Ligu Evrope, evo i ove godine, tako znači da će biti direktan naš protivnik za to ambicije koje mi imamo, sam vrh tabele, tako da ta utakmica za naš je još značajnija i važnija i cilj je da se dobro pripremimo. Mislim da tim koji izađe sa Bokeljom će otprilike, da je Milan Rastavac iskristalisao otprilike na koje igrači će računati i da je prilika sada, evo da pozovemo i gledalce i navijače da dođu da vide jedan novi Radnički u svetlu, evo kažem, sve nedoumice, imali smo dosta pripremnih utakmica. Dobro, vidjet će već na terenu. Dakle, nedelja u 19 sati, neka budu tamo. Hvala puno što ste bili tu. Stara Vodenica, preporuka za kraj, gde da ručite.